Ta golmanska linija mora da bude vezana sa ostalim linijama. Neće to da pričaju treneri šefovi vam pojedinačno. Traže od trenera koji radi samo da vas nauči. Ako ja kao trener tražim da moje linije budu spojene, šta znači to spojene? Da imaju određene razmake. Da ja to podrazumevam da treba i golman da ima. Da golman ne može da bude mimo tim. Mimo je, golman je u celini tim. U tom smislu, znači, taj golman, sada smo rekli, kad smo rekli, da golman mora da izađe do 16. Ako je linija kao što je Barcelona pomerena na centar novca, gde će golman da stoji? Zamislite da golman stoji recimo na 16 ili u 16, često ja to vidim. Da golman stoji na 11 metara, stoji na 10, stoji na 16. A njegova linija, zadnja linija odbrane je na centru. Taj razmak je 30 i nešto metara. Vi znači morate taktički da budete obučeni da pratite svoju liniju. Pratite. Šta znači praćenje? Ja sam maksimalno koncentrisan na ono što se dešava. I kad pratim svoju tu zadnju liniju, u slučaju da imam potrebe da se vratim brzo, ja ću se vratiti. Ako niste koncentrisani, niste u okviru svoga tima, igre, vi ste došli u situaciju da ćete, recimo, u nekoj ostati tamo desne, koji će to prebacivati od i tako. Često se golmani, bar neko iz mog iskustva, boje se da izađu u prostor. Plaše se. Boje se velikog razmaka između njih i gola. I zato dolaze u situaciju da su često preduboko uvučeni u taj svoj prostor. Moram da vam kažem, ne znam koliko znate, prilike lopta putuje od sekundu do sekundu i do 10 metara. Ako lopta putuje, recimo, udarena je na 50 metara. Njoj je potrebno 6-7 sekundi. Da stigne do određenog mesta. Ako postavimo da ćete za sekundu i pol, maksimalno 2, zavisno od naše brzine, istračati 10 metara. Govorimo prekoraku, otkoraku, nije bitno. Malo sporije, odnosno na klasično brzo trčanje, mi se negde tu poklapamo sa vremenom. Znači, leta lopte vašeg vrća. S tim što lopta leti 50 metara, vi treba da se vratite možda 15-20 metara. Razumete o čemu priča lovci? Nema bojaznosti da ne bude napred. Nema to. Taj pas, odnosno lopte ili neki udarac u kuće iznad vaše. Jer zato je sam i rekao vremena. Ako to znate, onda nemate straha. Vi ste svesni svojih sposobnosti, svesni ste da možete brzo da se vratite i